Glavna vest u medijima pre samo 2 nedelje bila je ta da je Kanye West, bivši muž Kim Kardashian, zapratio Karleušu na Instagramu. Karleušini fanovi su odmah primetili kada se to dogodilo i pratili su svaki Kanjeov korak na društvenim mrežama, čekali da li će on lajkovati Jeleni Karleuši sliku i tako dalje. Ona je čak okačila i fotografiju u njegovim patikama da se našali i izjavila: "Samo mi je haos napravio po medijima i na društvenim mrežama, tako da ja nemam ništa od toga što je on mene zapratio", rekla Jelena Karleuša. Međutim, sada su svi primetili na Karleušinom Instagram profilu da se njih dvoje više ne prate. Mnogi su se zapitali ko li je koga prvi otpratio. Pretpostavljam da je Kanye West otpratio Karleušu, a razlog tome nije poznat. Može da bude to da mu je nova devojka Jenny Jones izljubomorisala na Karleušu. Može da se desi da je sada, pošto je u dobrim odnosima sa Kim i pošto je rekao da će da se leči, da je možda zbog Kim otpratio, pošto se šuškalo da je zapratio u inat Kim kad je bio u lošim odnosima s njim, pošto je Karleuša bila optužila Kim da je kopira. A može da se desi da je potpuno slučajno otpratio Karleušu i nije ni shvatio kada je možda stokovao profil. Šta vi mislite? Zašto je Kanye od 7000 ljudi otpratio baš Jelenu? Ovo je vrlo čudno, vrlo sumnjičavo. Pišite mi vaše mišljenje u komentarima i ne zaboravite da se subscribe-ujete na ovaj kanal i da lajkujete ovaj video.